Dobrodošli svi u još jedan moj video, kao što vidite tu sam sa mojom kumicom. Hello! Sa kojom ću danas otvarati novogodišnje poklone, to nam je postala tradicija da radimo sada svake godine, ali ovo je prva godina da to radimo kao kume. Jeste, kako to lijepo! Kao kume on the paper. Tako se promenila, bukvalno pre godinu danas smo snimili i vidi. I vidi sada gdje smo. Ali znali smo da ćemo to, da ćemo biti ove godine ovdje, mi December. Ba naravno, okay. Naravno, da, to je tradicija, to je to. Također, Jenny, kad je došla danas, ja sam počela da otvaram poklon i ona kao, Lea, šta radiš, ne pa može. Pa to ne zna, pa onda kako će sad da bude ovako znenađena i ovako lepo, ne moraš ovdje da gledaš. Da bude lepo, ne valja to. Kako je moj poklon prvi ovdje stavljen, tako ću ja tebi njega da dam. Oh my god. I ona prva da otvoriš. Hvala. Ljudi, vidite ovo kako je lepo, bukvalno mene je bilo žao, pošto Lea je ovo predivno opakovala i ja nisam. Nisam ja ovaj stavila žena u radnju. Ok, ali nema veze, ok, kako god, lijepo je pakovan, ovako lijepo i moj samo kutija. Hvala, eto, samo da vidite kako je. Ono kao iz filma. Ok, kako, jel ja otvaram prvo? Ti ćeš prvo da otvaraš, da. Dobro. Ok, ali mene je ovo žao, bukvalno. Znate kad nešto je mnogo lijepo i onda ti je žao da ga... Ja sam to skidao, e da, ovako, da, tamo onda mogu da ga vratim posle. I ne možeš da koristiš od... Sljedeće godine, ja ti dam ovako. Samo da znate ljudi, koristila sam kutiju od prošle godine, moja mama mi je prozivala kao... Jenny, gospodin ti kupila novu kutiju. Ja kao... Ali lijepo je ovo, kutija lijepo sam je bivala, prošle godine tako da služit će meni da pakujem drugima. Ok, ne znam da li sam spremna. Ajde. Ok, ajde, jedan. Pa nije zmija ono! Kao gre! Pa nisam tela odmah da gledam! Oh my god! Oh my god! Ajde kao da vidiš prvo to. Ok, imamo prvo čestitku. Čekaj, prvo da pokažem ovako. Sve ide, ok, brzo. I eto, imamo čestitku in Serbian. First time it is in Serbian, a poruke i jel moram da čitam? Ako možeš, možeš da pročitam. Da. Draga Jenny, želim ti da u sljedećoj godini ostvari sve one želje koje si poželjela u... Ovoj. U ovoj, a nisi još ostvarila. Želim ti da budeš najsrećnija devojka na svetu i da i dalje sve svoje lepe momente deli sa mnom. Sa tugom. Sa tugom. Daleko bilo. Ne, sa tugom, nećemo to. Sa tvojom kumicom. Za kraj nam želim da sljedeće godine nastavimo da obilazimo svet i fotkamo najljepše slike na svetu. Volim te tvoja kuma Lea. Joj, prezatko. Hvala ti, ali imamo sa tugom. Sa tugom. Ja, prezlatko. Znaš što sam našla pre par dana? Pozdravila sam ti. Poslala si mi čestitku od prošle godine. Ajde, sviđa sam nešto da mi se sviđa. Šta? Jedna samo stvar. Pa ne, pričala sam te od ovo pre par dana. Jeste, i to, to je ova krema. Stvarno? Ovo je ta krema, bukvalno, juče prekjuče kad smo se vidjeli, rekla sam neku priču, nevidno, u neka krema od Kiehl's. I to je ta krema. Ja danas ulazim u Kiehl's, to je kao posljednja stvar koju sam danas još trebala ti da okupim. I ja razmišljam šta da uzim, inače nisam znala koliko stvari u Kiehl'su koštaju. I ja se hvatam za stvari. A ono, moj bubrek bukvalno košta. Jako je u Kiehl'su. Ovo posebno moram da te zahvalim, zvarno. Ovo vas sam šerila da probam i juče smo pričali o tome. Eto, ste vam. Hvala. Ok, opet se vraćam na... Se sjećaš prošli put kad smo snimali svaki pogled i kaže hvala. Hvala ti. Ništa. Hvala ti puno. Ništa. Hvala ti puno. Hvala i tebi mnogo. Znači sad da probam da ne kažem hvala. Da, bez hvala. Okay. Hvala ti. Imamo gel za tuširanje iz Balea. Sad ću da vidiš. I da ti se slaže uz košuljku. Jeste, ali pakovanje. Ja, miriše kao neka cookies, nešto ovako baš lepo slatko. Okay. Da, to mora da ide u influencerski poklon. Jeste, preslatko je. No rainbow, okej. Okay. To je partner za kosu, da, i to su svi pričali kako... Juče ga, ja sam mala da otvaram sve. Tako da. Miriše kao neka parfem za ovako bebice.
Jeste, jeste se. Prezlatko, prezlatko. Ovo će sada koristi na Tenerife cijelo vreme. Šta je ovo? E, tu imaš onaj bad bomb i za kosu traka, ali je kao... Ovo slatko, bože! Bukvalno, mislim da mi smo kupili Zari samo zbog pakovanja, pošto su prezlatke. Jes. Ovo je prezlatko, baš je zlatko. Jau, umreću, okej. Idemo sad, maske, naravno da prođe, bez maske. Imamo jedna aloe, jedan lemon. I to su one i skin, kao gore i skin, tako. Okej, ovo je... To je toliko popularno, svi pričaju o tome. Ja sam čula, ovo je da stavljaš ovako da ti poraste, ili da ti izgledaju veće. I ovo meni to, pošto ja nemam uopšte trepavice. Meni su toliko male, ja se ne vidim svaki put da nekoma žminka, meni kažu, neđe ni ti imaš prelepe trepavice, ja kažem, gdje su prelepe ovako male? Što imaš trepavice, što ti imaš trepavice stvarno? Vidjela koliko ti imaš trepavice? Jel ti imaš dugačke iza trepavice stvarno? Sad, kada stavljam ovo, onda svi da mi kažete koliko imam trepavice. Ovo je to, jedva čekam da probam da vidim da li će vam mi pomogne. Ako mene ovo pomaže, onda... Ok, šta imamo ovdje? To su dva kao proizvode. Top, top, onda imamo, ok, kao, kako ovo se kaže? Lip injection, ok, ali kako možemo da objasniti? Kao za povećavanje usana, neki sjaj, a prije toga ima i primer za usne koji ti isto kao povećava usne. Prezlatko. Ovo je ovaj, jedva čekam da probam. Top. I sad imamo glavni sve. E čekaj, pre je glavni. To sam dobila u Kielsu pa sam ti ubacila. E, imamo i ovo ovako, kako se kaže, kao primjeri, kao testeri. Pitali su za tvoj tip kože i ja sam imala koliko imaš godina i da nemaš problematiču kožu, oni su mi po tome eto to. Super, super, provat ćemo. Evo, imamo ove tri. Jaj, baš slatko, ja pa čekam. I hope that you don't have this bag, by the way. If you have it, I have the receipt, so you can change it if you have it. Okay, okay. Never mind, open it. Oh my god! Šta je ovo? Okay, no, I don't have it and it's so beautiful. Se sviđa? It's so beautiful! It's so beautiful! Thank you! Ništa, bože! It's really, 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 really nice. Ne znam da li možete da vidite boja, pošto sad malo izgleda žuto. Ali roza, prezlatko. Prezlatko! Thank God you like it. Thank you so much! Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Really, it's so beautiful. You really like it. I adore it. Dobro je. I adore it. Okej. Okej. Thank you, really, I mean. Ništa, jesam pogodila su poklonima ove godine. Yes. Da, da, da. Da, pogodila si u fullu, kao. Ali ovo, preslatko je, ne znam, ima dosta zvori da pogodno jedva čekam da probam, mislim, baš mi si, kako se kaže, iznenadila si. Thank God, dobro. Jedna meni si ta torbina čija koji sada ja sam htjela sebi da uzmem i kao da li ti dam, da li se? I kao ajde. Moja kuma kad je iskrena. I kao ajde, ostavit ću. Dobro, ja neću više da čekam. Ja hoću sad svoj. Ajde, ajde. Samo čekaj, pošto ja sam ovo stavila nekako lepo i sad ovo, verovatno, taj nema veze. Ja sam to organizovala lepo, ali nije više lepo sigurno. Dok sam hodala, pa sigurno se nešto pomeri, ali nema veze. Otvori. Nadam se da će da ti se sviđa. Jaa, već mi se sviđa. Dobro, ajde krenemo. My dear best friend and kumice. Petra, ti ćeš ostaviš ti izgleda dole. Merry Christmas. I wish that all your dreams come true and that the new year brings you a lot of happiness, work and love. The picture will be forever one of my favorites with you, the day we became kumice. Thank you for being always there for me, for listening to me, for trusting me and for being the best friend that someone can have. Love you so much, tvoja kumica, Janine. And this is the picture. Yeah, this is the best, vidite, ovo je slika for it, kako je lipa. But this is really the most beautiful picture we have. Yeah. And at least the most, like, with the meaning, like, yes, yeah. Yes, it is. Yeah, prelepo, prelepo, prelepo. Okay, stavit ću ovdje kao...
Poklani, to! Poklani! Okej, prvo ovdje imamo Cherry Blossom, u pitanju je onaj gel za tuširanje, ali tako? Mhm. Ja mogu ovdje otvorim ima? Otvori. Ja sam mirisala, da tester, ali ovaj... Jo, prelepo je, prelepo, prelepo, prelepo. Kao što smo rekli, ne može poklonim lezerski bez maski, tako da imamo ovu. Ja ovo jedno čekam da probam, nisam ovdje. Ovo sam te doktor Đarka, čula sam da su mnogo dobro. Znam, da, i ja isto predivno, bukvalno jedno čekam. Onda sljedeće imamo balerinu masku, kako je neka kao čokoladna, u pitanju je isto neka limitirana serija, pogledajte. Ja sam sad krenula ovo da otvorim da pomerišem, ali kao ne mogu da znam što je maska. Joo! Samo sam uzela svoj pakovanje, bukvalno. Jesu se roze, da, imamo i ovu, pogledajte ovu rozi, kako je lepa, isto balerina, prelepo. Zaman sada kada budem, tako januara sam rekla da ću odmarati, pa da mogu sve da mažem na lice. Krenula sam ja da kažem hvala. Zetila. Okej, imamo onda ovu bubble masku. Meni je ovo predobro za stvari, ja sam ovo ovako nešto jednom koristila, ne ovaj brand, i bukvalno pena došla do ovde. Zajedno. Da, tako da, jedna čekam to da koristim. Jao. Okej, nešto samo to, naravno. Da, ja sam podata po tome da uvijek imam nešto što miriše i dugo sad nisam kupovala. Tako da mi je Jenny kupila ovo. Nadam se da ti se zviđa. Da, sam bubble gum. Ali samo bukvalno pošto je bilo roze, ja kao, roza. Da, sve je roze kod Leje ide, bukvalno. Čekaj, šta je ovo? Udar za telo. Ovo sad, da sijas. Da sijam, samo da ti sijam. Dobro, ljudi, pogledajte koliko je lepo. Čekaj da vidim. Da vidimo da li ćeš da sijaš. Probodile su se. Jao, vidi koliko je lepo. Da, ja mislim da možda moraš i malo da miksuje sa vodom. To. Da, ali svakako mi se da znaš da sija baš i miriše prezlatko i ja znam da ti voliš da sijaš, pa tamo. Prelepo, bukvalno prelepo, prelepo miriše. Onda sveća, isto kako i lezerka bez sveće. Jeste, baš prelepo miriše. I ova mi se zvidila pošto je zelena, jer znam koliko sad u ovom momentu volim zeleno. Da. Bukvalno sam postala opsada da se razumijem ove godine. I znate koliko lepo. Miriše, inače, obožujem ove ogromne sveće, da može cijel dan ono da mi bude upaljena. Imamo još, ovo je šolja, juu, kako je lijepo, ljudi, pogledajte. Zlatno, naravno, da si je opet nešto u kući. Tako da, ovo je sveće. Imamo, joo, ona kremica, isto miriše kao... Ista, da. Da, okej, ništa da je otvaram, pošto je ona skroz zapakovana, ali pretpostavljam da isto miriše ono ovako izgleda, sad ne znam da li vidite, ona je bukvalno isto skroz... roze, ali pravda, meni kremi za ruke uvijek trebaju. Ovo, za uvijek će nam trebati u pitanju onaj hand sanitizer i ovako on izgleda isto roze, naravno. Da se čuva za korone, da me bude živa i zdrava. Naravno, to je za to. Zatim, šta je ovo? Ovo je neki peeling, ali pakovanje mi je bilo toliko slatko. Dobro, izgleda antistres. Jao, šta je ovo, ljudi? Znate koliko dobro izgleda, šta je ovo? Krema za telo je zapravo. Krema, ja sam izgleda neki peeling. Ljudi, pogledajte koliko je dobro pakovanje. Baš je slatko. Stvarno je preslatko, bukvalno. Širinja. Baš mi je prelepo, bukvalno prelepo, prelepo, prelepo miriši, prelepo. Ljudi, ja ako neko voli Pixi, njihovo je glow tonic. Znači, ne može da shvatiš, znači kupujem 50 sedim po redu. Stvarno! Evo, ovo sam bukvalno, ovo je bilo loto nekako. Stvarno! Da, nisam se dala da voli Pixi. E, obožavam, obožavam pogotovo njihov glow tonic, to kupujem stalno. I ovdje smo dobili još glow mud cleanser za lice i masku za lice isto. Znači, ovako izgleda to pakovinjice, ovaj nesasrtanon za putovanje naša. Tako je. Tako je. Sam računa kao dva u jedan. Dva pa... To je kao da me podsjetiš da treba da putujemo. E, moramo. Pored toga imamo, jao, su moji omiljeni, znaš što sam ovi potrošila? Zvarno? Da, to mi je omiljeni sjaj za usta na cijelom svijetu, bukvalno inače Fenty sebi najviše na cijelom svijetu volim i Jenny mi je uzela dva. Tako da sam jako sreća jer ih obožam. Ja sam nekako inače stalo preporučuje Fenty sebi, samo govorim uzmite. Pa znam, uvijek ti ima, sjećam se. Da, sa sobom, tako da sada sam dopunjila taman, prelepo, hvala. I moj omiljeni shower gel na cijelo se... Koji mi želi trošiti na podobanju. Da!
vi ne znate kako ovo miriše, bukvalno miriše mnogo, mnogo, mnogo lepo. Prelepo, bukvalno toliko lepo miriše, ja uopšte to nisam znala jer kada pogledaš, kada pišeš džumbir i limun, ne znaš uopšte. Ja kad sam ovo prvi put pomirisala sam se oduševila i ljubav je bila na prvi pogled. Okej. Okay, na prvi miris. Na prvi miris, da. Još dve stvari. Okej, okay, ovdje sam posle vidjela da sam pogrešila. U kom smislu? Pa otvori, sad ću ti kažem. Ja sam mislila, ovo sam, kako se kaže, tela sam da sklonim cenu i onda sam napravila tu haos. Ja sam mislila da ovo je ovo da stavljaš na vodu, kao... Dobro. I nije, to je šampon. Stvarno? Posle sam kad sam stila kuće sam čitala da kaže šampon. Ali dobro, to je jako dobro, eco-friendly. Eco-friendly. Ali eto, pogrešila sam, nisam tela šampon, nego sam tela ovaj bomb. Ali nema veze, jedno čekam da probam, da ne piše šta ima sve, ali jedno čekam. Čakam da gostu bez ambalaže, jako dobro. Javit će mi kako nikad u životu nisam probala šampon iz Lush Cosmetics, pa... Ja isto nisam, ali jedno ti nisam inače probala šampon ovaj u kao bar šampon, da okay. Izvati na packaging. Tako da, jako dobro, jedno čekam. I imamo o gesovoj kutici nešto. Jenny, because I don't have any small one. Ja sam mislila kao, okej, kao ti imaš, nemaš ti ta ove velike torbe, uvek imaš mali, pa mislim, kao, okej, možda će da mu treba neke. Čanik ne može da mi stane u torbu i kad smo bili u Istanbulu, ja sam tražila da kupim, tražila i nikako nisam kupila mali novčanik, tako da, eto, sada konačno imamo mali novčanik i u pitanje ovaj gesel crni. Preslatko. Ej, imamo još jednu stvar, vidiš, evo, za malo sam propustila. Ovo je, je li ovo kao micelarna voda? Kao micelarna voda, da. Baš lepo skidaš mi to za oči. Stvarno, odlično. Tako da, evo, to smo još dobili iz Sephore. Jo, sve je prelepo! Jel ti se sviđa? Da, mnogo, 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 mnogo. Baš mi se sviđa. Joj, draga mi je. Voljela vidi se da se trošimo. Tako da, eto ljudi, ovo su taman od mene i Jenny neki predlozi kako još možete da obradujete nekoga, neku drugaricu, sestru, mamu, god. I ja se nadam da ćemo snimati ovo i sljedeće godine. Tako je, ja već jedva čekam, bukvalno. Tako da ljudi, ljubimo vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!